Nema obrazloženja, znate, to retko kad i bude. I kad su nas i vraćali tokom predizborne kampanje pre nekoliko meseci, nije bilo zvaničnog nekog velikog obrazloženja. Dobijete neku ceduljče na kome piše nalazite se na spisku i zbog toga vas nismo pustili. Dakle, to je, eto, da li, sad to variralo, tokom kampanje su zvaničnici bili od pretnje za zdravlje, za bakteriološku ispravnost Kosova, ali bukvalno su takve stvari pisale, pa preko pretnje za bezbednost, spiska kao takvog, dakle, to je već sad stvar neke trenutne mašte i kreativnosti nekoga ko to sastavlja u datom trenutku. Evo, danas nije ni bilo nekog posebnog obrazloženja, prosto, eto, dva sata smo stajali, valjda neko mislio da će da nas odvoji od naroda ovde i da će učiniti da taman ne stignemo na ovu proslavu. Stigli smo i hvala i ljudima što su imali razumevanje i strpljenje.